Björkatsan vila neran cve, kad znala nisam kakav je sve. Žuti sam dukat dobila ja, ko sunce da mi sja. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara, to bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, to bude ljudi, bit će i para. Sam procvao pupoljak ja, divnog sam momka videla. Najlepši dukat sam dobila ja, ko sunce da mi sja. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Gospodo, moje dame, dragi gosti, u ovim teškim vremenima dozvolite da se zahvalim na velikom poverenju i časti koju ste ukazali našoj kući Salon Marlen. Večeras imate na raspolaganju veliki asortiman pića, jela i dama. I svirat će vam orkestar Staro vino, što na lepom nemačkom znači Altes Wein. Ako dozvolite, gospodine Obrst, morao bih da upitam. Nema pitanja kao što nema ni leševa vaših prijatelja na zgarištu one proklete kafane. Pasi porod je vaskrsao, a devojka koju ste lično sahranili u grobu se pretvorila u starca. Da bar ne znam srpski, jeftinije biste prošli. Konju, mazgove, volino preispoljna, mamlaze. Vrećo vezana, stoko nevezana. Zaslužujem i gore reći. Ostaje mi da vas uverim da ću zaista prevrnuti nebo i zemlju da pronađem te bitange. Lili, živa. Mogu li da sednem, gospodina Obrst? Ni sekunde, gubite se. Imate moju naredbu, automobil i neograničeno odsustvo. I naravno ne dolazi u obzir da se vratite bez njih. Jasno? Lejtnant! Sam već negdje vidio. Gde? Dok si se ti valjalo po krevetu, ja radim svoj posao malo. Ove znam, garant. Ljuš, idem sa prijateljima da popijem piće. A mi? Šta? Barabo. On gazda, sve njegovo, a pljačku smo zajedno izveli. Ja lično sam ga sa dva pištolja štitio. Život sam riskirao. Pa zar ja nisam? Onda bežimo mi odavde, znam čoveka, krv će nam popiti. Pa di da bežimo i sučimo. Kod koga? Bez isprava, bez filara. Na to ni računa, znam da mi nemamo kud. Dobro veče. Mi se od neko znamo. Pa moguće, mi smo poznat orkestar, svirali smo po celoj zemlji. Palić. Terasa kod Lepe Juce. Sam se sjetio? Jeste.
Jeste, jeste, jeste. Imate odlično pamćenje. Nemam. Nikad nisam bio na Paliću. Oni smo bili divi na Paliću. Znate ono, tužna je nedelja. Znamo. Mi iz policije mnogo volimo tu pesmu. Jel mogu da je čujem za onim stolom tamo? Može. Samoro, požar nam sa sve hir vira go. Bartolo, kjerbešem, templo mi ima vol. Popiš lesko boržo, robotol ja slepe. Ni dvole se men hoć, mi ga cerlašolo. Tužna je nedelja, mada je sveće svud. Čekam te, dragana, al sve je uzalud. Zora je svanula, mada još traje mrak. Neće bez tebe da sine mi sunčev zrak. Tužna je nedelja. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Lili. Daj, daj pivo. Ono? Ono je čiča onako gleda. A šta te briga? To nije neki agent, ne? Agent od 80 godina. Ajde, nemoj. Gospoda iz salona Marlen. Da, izvolite. Moj kamarade, ja molimo malu uslugu. A kako da ne? Noćas idemo na teren. Rezervišite gospođice Ružu i Luizu između 3 i 6. Zapiš, svakako. Čestite vam na izboru. Svaka čast. Hvala. Hvala vama. Hvala. Govna! Govna jedna! Kad tad stići će vas ruka pravde? Šurujete sa onima koji su vam zemlju porobili. A šta ćete kad sve ovo prođe? Kad dođe dan slobode? Ako neće niko drugi, ja ću vam presuditi, upamtite. Daj, plati. Nema šta da platite. Vi kod mene niste ni pili, ni sedeli. Jebi ga, pobegneš od jednih, dočekate drugi. Pobegneš od njih, pritisnute treći. Ima li u blizini neka kafana s muzikom? Ima, ima, tamo kod Taška. Taška. Da. Odvešeš me tamo. Pecamo. Tamo nije grizla riba, pa idemo na drugu stranu. Platit ću štetu, sedi. Ne održi. Da.
čujete? Tu muziku slušam ja svaki dan. Hvala. Želite nešto za popiti? Želite nešto za meze? Otkud vam ova ploča? A to? A to su neki, nazovi ovi umetnici, putujući. A moj brat se tu zrosio pre rata da otvori neku fabriku ovaj ploča, pa to snimio ko probao, niko nije teo da kupi, pa propao. Plus ga im pokrali i zbrisali šuma tuta. Da, i nikad više ništa niko nije čuo. Ama daleko im lepa kuća, molim. Plus je moj brat zaljubio tu profokjaču. Pa, mislim ovu pevaljku, ne. Ma ne može njih niko duvati, ja vam kažem. Sem, eventualno vi možda. A možda neko drugi zna, mislim, gde su i... A sumnje, sumnje. More, nemoj veze s pesmom. Pa tera čovjeka nešto da isluša đavo da i nosi, jel' tako? Ja da mu perem uflekane čaršafe od njegovih kurvi. Zvali su me grof od Kostolca za vreme studije. Kakve studije? Sam bio gospodin. Pet pari dnevno belih rukavica sam pretplatio. Veruj. Prirodni talenat. Livo sam u lovi. Življe to. Življe, grofe od Kostolca. Hoću sve da bude belo. Neću da mi se klijenti žale na čistoću. Vi, gospođo, kao žena trebali bi da znate šta znači mirišljavi veš za ovu kuću. Jel otišao na Idripac? Opet se ti izvlačiš od veša. Ja invalid moram da radim. Radim ja za sve nas. Šta ti radiš? Šta će da vidiš? Šta je to? Džabe sam ga dobio. A šta je? Džab brašna. A znači će nam... A šta će da nam znači, nego govori ko je? Saveznik. Rus. Amerikan. Engels. Poljak. Poljski caranik. Nije on priznao okupaciju. U godini i po dana pešici ide po Evropi i pljuje po Hitleru. Tak, jel tako? Tako, pljuješ po Hitleru. Tako. Ajde, kaži im kako se zoveš. Kaži kako se zoveš. Kaži. Stanislav Jašćik Pandorovski. Panovje. Rukujte se. Odeš ti, odeš ti. Čekaj. Jeste normalno, što si ga doveo ovde? Koji će moj Poljak carinik? A mi ne znamo šta ćemo sa nama da radimo, a ti doveo njega. Ne može da nam koristi ništa. Dobro, jesi ti video šta nam je onaj Solunac uradio danas? Šta? A? Zato što radimo za Nemce. I sad kad se sve ovo završi, kad nas budu pitali šta smo radili, gde smo bili, šta ćemo mi da kažemo? A? Jesmo zakrivali malu Leu, onu Jevrejić. Jesmo pomagali Bošku? Jesmo. A šta ako rat traje 10 godina? Ko će se sjetiti šta smo mi prve godine radili? Pa ne misliš valjda 10 godina hranimo poljskog carinika? Plus Poljska nije velika sila. Da. Voli nekoga plajvez i za Poljsku i za Srbiju cenu. Što si dobao nekog Rusa, nekog Engleza, Amerikanca? Dobro, znači vi nećete u ortaklu, jel tako? Redu? Ja ću sam da ga održavam. Ne vredi. Ajde ti sa mnom si. Ajde. Ne, skini se. Spavat ćeš tamo u šupi. Gde je ugalj? Kajat ćete se vi, vidjet ćete. Ajde. Poljski carinik. Pazi ovde, ovako. Evo, ovde su negdje vrata. Evo ga. Vidiš lepo. Evo, ovde će ti biti. Evo, tu imaš stepenike, da, pazi. Ovde će ti da
Spavaš, vidiš, ti ovdje spavaš. Razumijem, spavaš. Ako slučajno Nemci dođu, onda se ti lepo sakriješ ovdje. Unutra uđeš i sakriješ, razumeš, a? Ne razumijem. Tamo spavaš, to je... Da. E, a ako Nemci dođu, onda ti... Kad Nemci dođu, Germani... Ne, jeste, sakriješ se, tako, opa, ne razumiješ se. Razumijem, dziękujem. Dobro sam. Spać? Je. Što lupaš? Ti ne znaš da je policijski čas? Orao leti nisko ako zatreba. Ko? Orao leti nisko ako zatreba. Što lupaš me, konju jedan, našao si ovo doba na... Ajde, otvoraj vrata! Odma! Gde je gazdarica? Koja gazdarica? Bebuška. A Bebuška je mene iznajmila ovu kuću na 10 godina i otišla u neku banju. Iznajmila? Da, iznajmila. Ja sam to kod suda sve sredio, platio poreze. Boga mi fino. To bi bilo dobro da... Ja nisam gazda ove kuće. A vidim, vi ste se ovdje baš lepo smestili. Divota jedna. Šta sad ja da radim sa vama, prijatelju? Da odem sutra u sud, u opštinu i da vas najurim? Ja sam sve sredio sa advokatom. Kojim advokatom? Vujićem, jeli, njenim šplerom, onom bitangom. Onim hohštaplerom. E, moja naivčina. Ja naivčina? Ti, brate, ti... Dobro, dobro, ostani tu. Ajde, radi svoj posao, ali pod jednim uslovom. Treba mi soba 23. Dobit ćete sobu 23. Vi, pretpostavljam, znate u kakvu je situaciju otadžbina.
I od kakvog je značaja da joj svi koliko možemo pomognemo? Kako da ne? Izvinite za trenutak. Ovo je šef vešeraja. Ostalo osoblje spava. I devojke također. Idi isprazni 23-ku i cure prebaci u peticiju 9-ku. Vašem šefu je već sve objašnjeno. Prisutna dama bit će kod vas kao pevačica. Razume se, ne sme da je fali dlaka s glave. Jer ako njoj bude falila dlaka, vama će faliti glava. Jasno? Sad nema ništa, čulo se. Kako si ti, kukavica, 10 puta dnevno umireš, ajde, lezi spavaj. Pa čulo se, lepo je krsnula i pokrenula se. Aman, bre, kolega, ako vi ne možete da spavate, pustite druge da spavaju. Evo ga. E, čujete? Evo ga tamo. Ajde, brzo, brzo, brzo. Ajde, brzo. Ovde. Kako si izašao, ben ti slučaj? To nas secaš, bre. Kako si izašao? Ostavi čovjek. Kako izašao? Ostavi ga, ostavi. Jašice, ti tvoje. Pa što se ti ne smiješ, a? Panje protektože, ja hoćem znati. Ja ne mogem spati spokojnje dok ne bude znati. Šta? Šta? Kada ja dobijem pušku? Kad počnem boriti, kad ubijem neki fašistu? Dobit će pušku. Hoćeš ti normalno? Dobit ćeš malo sutra. Ne žive pobunu ovde. Malo sutra će dobiti pušku. Sutra? To je strašnje, pa ja nekci sutra, ja ću sad. Sad? E, dobit ćeš sad. Ali jedan mali grčki katanac. E, da. Co to je? Katanac jedan onako, koji niko nije otvorio. Znaš, pa nećeš niti, nema tog kalauza. I nećeš ti nas više da zezaš. Ajde ova, ajde ti, gledaj ovo. Ako gospodin sam izađe, sam se otključa, šeta se ovde kod dekorza. Pitanje je dana kad će da ga otkriju i da nas prijave. I onda će zbog njega nas da... Jašček, brazir. Rat je. Nema zezanja. Čuvaj to malo glave na ramenu. Šta je sad? Nije stid. Ja nećem tak živeti. Europa propala. Polska propala, Jugoslavija takže. A ja ćutim i čuvam. I co čuvam? Ne znam što. Svoje bjedno dupe. E, sad možemo na mirno spavamo. Šta ti to? Za smirenje. I kako se trese. Šta nam radi ovaj tvoj? Šeta se ko po korzu, otvara sve brave.
grčki katanac još niko nije otvorio. Niko. Evo ga opet. Ovaj će mi doći glave. Dobro, jesam ja tvoj zaštitnik, a? Tak jest, ja vama dužan sve, sve. Dobro, a zašto mi ovako sve vraćaš? Zašto me mučiš? Pa je znaš koliko ima sati, ja znaš da je vreme za spavanje. Pa je u redu da svaki katanac koji te zatvori ti otvoriš i kućeš, kućeš! Ima prolik. Idi kenjaj! Imaš klozet tamo kod čupe. Ja bivem tam, ja pomagam. Ja moram pići gorki čaj. Panje protektože, to meni jedine lekarstvo. Pa daj mu čaj! Jel u redu sad, a? Djekujem barzo. Ja mogu da idem sad, a? Tak, tak. Daj onaj kalavuz da se ti ja više ne zezam. Ajde, ajde, ajde. Ti s ovim otvoriš? Ja bil carinik, panje. Ja moram brzo radit, sve otvožit. Jel vidiš ovo? Ovo je sa šifrom. Nemoj ni da pokušavaš. Što sad ne spavaš? Kako te steriše. Kome sastavi sa vama? Čovjek nema mira. Pusti ga meni. Sad ću krvi da mu se napije. Nemli ti sunce, ono poljsko. Znaš ti da ću da te, da, da te... Gde je izlaz? Ne razumem. Izlaz. Da ulaz, da reče. Izlaz, izlaz. Samo ključ da uzmem. Izvolite, uđite od... Ključ samo, izvolite. Ključ. Ne znam. Sedite malo, hoćete domaćeg čaja, odličani. Hoćemo napolje. A da, da, gde je ključ? A? Ne znam. A, svakako, zabavi malo goste, ja mislim da je gore. Evo, sačekajte, sad ću ja. A bili smo kod Luize. Ja sam invalid. Gde je ključ? Stojko ne da nikome ključeve. Kod njega idi traži. Pa Stojko je na kockanju, kako da pustim sad ove? Ako krenu u raciju, nađe onog slepca, ujebeva, život vam jebe. Znam gde je ključ. Kod našeg šefa, gospodina Stojkovića. Zavoljaj malo goste. Evo, sad ću ja. Panje protektorze. U šifru si mi otvorio. Sve odključene, dođite. Dođite nam opet. Bilo nam je izuzetno drago, laku noć.
Obično ime, mislim, lep naziv. Odakle naziv vašem orkestru? Balkan Express. Ma to je od mog pakao jednog oca. Balkan Express, da. To često ime za orkestre u Srbiji. Ne, koliko ja znam. Legalno ga nosimo samo mi. Mm-hmm. Bilo je, uzele su ga neki hohštoplere, na kratko, na česne stali. Ili ste ih lično poznavali? Ja? Da. Bože moj, ja ne znaju ničivo. Ničevo, vas ničevo? Ništa. A, ništa. Ništa, sigurno. Apsolutno. A nastavite, vidite, vidite. I... Čuli ste šta je rekla gospođica? Šta, samo ja ne znam. A znate li kako se kažnjava lažno svedočenje? Znam. Dakle, živjela je sa tim hoštaplerima prošle jeseni. Aha. Da, onda je trovala se. Zašto? Probila se zaljubila u onog što puši Lulu, a onaj drugi je obećavao brak. I onda su jednu noć igrali karti i oni su je uzeli novnov cijat, citrojen i sve instrumente. I onda samo... Pa barabe, znate, barabe. Što se namučila, znate šta? Toliko jedva se sad se malo smirio, inače sve vreme je bila užasno znemirana. Mm-hmm. Stolicu. Molim. Vašu stolicu. Izvolite. A sad, lepa priča o Balkan Expressu.
Ajde na posao. Avioni su otišli. Ajde. Ajde, ajde više. Šefe, čiji su bili? Ko, avioni? Da. Engleski. Čim Nemci pucaju u njih. Nije naše da o tome razmišljamo. Kako nije naše, mogli su nas da bombarde. Ma, su sigurno otišli. Čim nema pucnjave, u redu je. Nismo se bliže upoznali, ja sam Danka. Izvini, žurim, moram gore i vam sviranje. A vi ne žurite? A da, žurim, ja moram vijeći. A ne bojte se, tražim samo malo prijateljstva po ceo dan sama u sobi. Posao, posao i samo posao. Igrate remi? Pa ne. A tango? Pa, možda, ostalo vidjet ćemo se, prijatno. Panje, protektorze! Dobro, jesam ti lepo govorio da mene zoveš panje protektorže. Zove me samo Gosin Savetić ili prosto Popaj. Panje protektorže, Popaj. Ako ja dobře razumio, tu se nalazi... Kuplerajn. Burdel. Pa šta? Ja se nadam. Šta se nadam? Kako vjezi? Ne razumijem. Ti bi evo, jel? No. Pa Guro, kako te nije sramota, a? Pa mi te krijemo ovdje, duša ti u nosu, glava ti visi o koncu. Pa zamisli da neka od ovih ženski progovori, kuće puna švaba, a? Sačekaj koji mjesec je. Mješan, pa to je strašnje. Ma nije strašnje. Ajde, strašnje. Ajde, ulazi, manija. Mješan, ajde, prektože. Sve moje pesme tebi lete, da te na mene mirisete. Suze liju oči, o kada ćeš mi doći, sve moje pesme.